koraka deli od pobede naše takmičare. Svaki korak je znanja vredan. Dobrodošli u kviz. Stigni me ako znam! Naše večerašnje takmičare. Na plavu poziciju, pravo iz Obrenovca, dolazi nam čovek koji je u prvoj sezoni naša kviza bio po jedan, ali nikada nije odustao. Večeras ima velike šanse da pobedi, jer je prvi takmičar koji je na testiranjima dao čak 100% tačnih odgovora. On je Nikola Lazarević! Dobro večer. Dobro večer, Nikola, kako ste? Dobro. Dobro, hvala. Vi ste vaspitač i imam dojavu da ste vi grupu vašu vodili u muzej čokolade. Jeste, to je tačno. A da li ćete vi možda sa početnim kapitalom od 10 kila čokolade možda otvoriti mini neku fabriku čokolade? Pa nije lošo poslovan potez. Bilo bi prijemčivo i za decu i za starije. Dobra je ovo preduzetnička ideja. Odlična preduzetnička ideja. Čim ste nam se vratili, pretpostavljam da ste se prošli put dobro proveli. Odlično sam se proveo, zato sam se i vratio. Mali navijači spremni ispred TV ekrana. Spremni, drže palčeve i to je to. Želim vam mnogo sreće. Na žutoj poziciji čeka nas budući tata iz Beograda, dramaturg po vokaciji, kreativni urednik na televiziji po zanimanju. Kaže da je talenat za brzo razmišljanje nasledio od oca, a to će mu i tekako trebati u ovoj igri. On je Mihajlo Vitezović! Dobro večer, Mihajlo. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Kako izgleda sada ispred kamera? Jako čudno, ali evo, nagovorili su me, tako da ohrabrio sam se. Je li vam bolje iza kamere ili ispred kamere? Iza kamere se osjećam bolje, ali vidjet ćemo. S obzirom na to da je vaš otac, čuveni Milovan Vitezović, kako se osjećate sad kada ste ponovo došli u ovu medijsku kuću? Ovdje se osjećam kako od kuće i morat ću da opravdam to ime i prezime. Želim mnogo sreće u tome večeras. Hvala puno. S crvene pozicije u igru ulazi jedna Prijepoljčanka. Diplomiran je politikolog, ali na sreću više zanima umetnost jer piše poeziju, otvara izložbe i vrlo je duhovita. Kako sama kaže, ovo je jedini kviz u kome žene ne moraju da razmišljaju o tome šta da obuku. Ona je Žaklina Bojan! Dobro veče. Dobro veče. Dobro nam došli. Bolje vas našla. Pa šta ćemo, Žaklina, hoćemo da otvaramo taj konkurs za mladoženju večeras? Pa mislim da je pravo vreme i mesto za to. Da se malo pokažete. Ne brinite, imamo visok rating. Nadam se da ćete mi pomoći. Hoćemo, pomoći ćemo i vaše znanje će pomoći. Politikolog u ruhu umetnice, šta ćete bolje? To bi bilo nešto kao čelična ruka u plišenoj rukavici. Nemojte me samo pitati ništa o kuvanju. O kuvanju? Nemojte ni vi mene, o kuvanju i sportu. Želim vam mnogo sreće, Žaklina! Hvala. Na zelenoj poziciji čeka nas Kruševljanin, rođen u Sloveniji, muž, otac tri ćerke, profesor istorije, ljubitelj stripova i moglo bi se reći veteran kvizova, Milutin Savić! Dobro večer, Milutine! Dobro nam došli. Imate milion hobija. Izučavate ezoteriju, bavite se... Se bavite okultizom ili samo izučavate okultizom? Pa to je samo šala komika. Skupljate sličice. Hoćete li odrasti, Milutine? Hoću za jedno 40 godina. Isto kada i ja. Tada ćemo imati... Nebitno. Došli ste da se zabavite, pretpostavljam, večeras? Naravno, naravno. Samo zabava. Zabava? I samo promocije. Samo promocije, naravno, svi smo ovdje došli da se promovišemo, evo čuli ste i Žaklina. Iako bude čokolade, obećao sam prvom četiri čokoladu, to da. Ne možete prvom četiri, smo obećali vam u kapital za mini fabriku. Aha, donirat ćemo, donirat ćemo. Dogovorit ćemo se posle. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Pošto smo predstavili sve naše takmičare, vreme je da čujemo pravila. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja, to već znate. Svaki tačan odgovor je jedno polje napred. Polje na kom se zaustavite može vam doneti novac ili neko iznenađenje u igri ili neku robnu nagradu ili možda 10 kila čokolade.
Igra se odvija u smeru kazaljke na sato, a vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. Ukoliko nekoga stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere, svu njegovu čokoladu i izbacujete ga iz igre. To bi bilo to za sada, što treba da znate i naravno po koji je odgovor na naša pitanja. Ne o kuvanju, ne o sportu. I sada će softver da rasporedi kartice s novcem i iznenađenjima. I pošto smo i to obavili, vreme je da vidimo ko večeras od naših takmičara igra prvi. Mihajlo na žutoj poziciji. Tu je i vaša velika podrška. Tu je i bebica. Opustite se onda. 30 sekundi, 6 pitanja za vas. Vreme kreće sad. Koja od sestara Williams je osvojila više Grand Slamova? Esther. Koji nadimak nosi Butler Srećka Šojića iz serije Bela lađa? Talja. Beirut je glavni grad koje države? Liban. Koji strip prati dogodovštine narandžastog mačka, njegovog vlasnika Johna Arbakla i psa Odi? U kom bečkom dvorcu je potpisano pristupanje Jugoslavije Trojnom paktu? Šenbrun. Član Bajage instruktora Žika Milenković predvodi bend Tetke, Strin ili Babe? Babe. Šta mislite, Mihajlo, kako je prošla prva runda? Nemam pojma, nadam se dobro. Tri tačna! Liban, Garfield i Babe. Zeznao sam Esther Williams. Esther Williams, ta glumica, bal na vodi. Pa dobro, to vam je bilo u glavi, jeste ovako umetnički tip. Serena je bilo tačan odgovor, osvojila čak 23 Grand Slema. Belvedere, nije Šembrun u Beču, gde je potpisan na pristupanju Jugoslavije Trojnom paktu. I Čirko je nadimak Butlera Srećka Šojića. Dobro je, 3, 50%, da vidimo šta dobijete za 3 tačne odgovore u prvoj rundi. 5000 dinara, vidimo Dobre. Se nešto kasnije. Vidimo se. Došla sam da se zabavimo. Izvolite. Kako ste, šta radite? Razmišljamo, preslišavamo se. Da. Evo, mogu li ja da uskočim u to preslišavanje? Naravno, izvolite. Imam nekih 6 pitanja, 30 sekundi za vas. Samo izvolite. Vreme ide sad. Koliko se kutića ima odrasla osoba? 32. Šta je prema hitu Plavog orkestra bolje nego biti star? Pijan. Na Aranđelovdan slavi se sabor kog svetog arhangela? Mihajla. Koja zapadnoafrička država je nastala u 19. veku radi preseljenja oslobođenih robova nazad u Afriku? Liberija. Narkobos Joaquin El Chapo Guzman bio je šef kartela nazvanog po kojoj mezičkoj državi? Dalje. Koje troslovno ime nosi tvrđava na Dunavu kod Velikog Gradišta? Rum. To je bilo zbog BTP-em. Tri tačna! BTP-an, Mihajla i Liberija. Koliko se kutića ima odrasla osoba? Samo se kutića. Nisam broja. 8. 8, to su ovi prednji zubi gori dole. Ja imam samo 15. 15, dobro. Sinaloa je meksička država po kojoj El Chapo dobio ime, dobro, ne bavite se kartelima, samo ovim okultizmom. I ovo, hoćete vi da se ispravite za rum, tvrđavu... Našto na tri slova? Ram. Tvrđava ram. I za 3 tačna da vidimo šta dobijete. Idite do tvrđave ram, fantastično je. 25.000 dinara. Žaklina traži... Mladoženju. Mogla bi takva pesma da se sastavi, zar ne? Pa mogla bi, da. Dobro, kadar je sad na vama. Pažnja. 30 sekundi, 6 pitanja. Ide sad. Kako se zove najstariji Topalović? Preminuo na početku filma Maratonci trče počasni krug. Maksimilijan. Kojom skraćenicom nazivamo Beogradske muzičke svečanosti? Telef. U kojoj prestonici fudbalski derbi igraju Levski i CSKA? Moskva. Kojim se turcizmom naziva drška od mača ili sablje? Dalje. Kako se danas zove rodni grad filozofa Immanuela Kanta? Berlin. Koja pop grupa imala hit Money, Money, Money? Must be funny. E, bismo znali ovo? Money, money, must be funny. U drugom krugu izgleda.
pitanje. Pa neće biti drugo. ABBA, to biste znali sigurno. Da, da. Bemus. To ste se setili? Da. Pustit ću vas evo sami da to... šta je bilo, da, Bemus, nije Maksimilijan, nego je Pantelija. Pantelija, da. Pantelija, najstariji Topalović, fudbalski derbi Levski i CSKA, ja bih rekla Moskva, ne brinite, ali u pitanju je Sofija. Trška od mača ili sablje, možda muškarci znaju? Balčak. Balčak. Jeste. I rodni grad filozofa Immanuela Kanta? Kaliningrad. Kaliningrad, vidi, Nikola, evo me stižem, jedva čekam. To bi bilo to, tako da u ovoj prvoj rundi... Sve jasno. Ništa, Žaklina, ali tu je najbolje svetlo, ostanite tu, vidimo se uskoro. Pa nešto. 100% na testiranju. 100% je bilo. Postoji li neki poseban način pripreme? Ne. Za takva testiranja i znanja? Šta se zna, zna se. A vi 100%. Ajmo onda da vas preslišamo. Ajmo. 30 sekundi, 6 pitanja. Vreme ide sad. Kako se drugačije naziva Iberijsko poluostrvo? Pirinejsko. Na kojoj planini se nalaze manastiri Mala i Velika Remeta? Fruška Gora. Koja folk pevačica ima hitove Čaj za dvoje i duet s Tozovcem Šaralice Varle? Lepa Lukić. Koliko ATP turnira u dublu je osvojio Novak Đoković do početka 2022? Nijedan. Po kom italijanskom gradu je nazvana skala verovatnoće udara komete ili asteroida u zemlju? Dalje. Đorđe Mihajlović je čuvar kog vojničkog groblja u Solunu? Šta mislite? 4 ili 5? 4! To je tačno! Pirinejsko, Fruška Gora, Lepa Lukić i Zejtinik. Koliko ATP turnira u dublu? Jedan, da. S izradacom Jonathanom Erlichom, ja kao znam. A po kom italijanskom gradu je nazvana skala verovatnoće udara komete po Torinu? Eto, sad to i to je. Znate. E, to je sad 110, 101%. 101%. Da vidimo šta se krije ispod polja na kom ste se zaustavili. 100.000 dinara! Mihajlo? Moram da bežemo Nikola. Supruga iza leđa, ne brinite, ja. Ne gleda. Spremni? Spremno. Da vidimo da li možemo, 6 tačnih odgovora. Vreme ide sad! Princeza ratnica iz Disneyvog animiranog filma zove se Raja, Gaja ili Vlaja? Raja. Koji grad je 2022. postao prvi domaćin i letnjih i zimskih olimpijskih igara? Moskva. Kralj koje zemlje je bio Jovan bez zemlje? Engleske. Koliko je Oscara dobio film Bekstvo i Šošenka, najbolje ocenjen na sajtu IMDb? Nijedan. Po kom ostrovu se zove rov koji sadrži najdublju tačku Atlantika? Marijanski. Uz koji mesec islamskog kalendara Marko Kraljević pije vino? Ramazan. Raja, tačan odgovor, polje napred. Pije vino, Ramazan, tako je, polje napred. Jovan bez zemlje, tačan odgovor, polje napred. Bekstvo i Šošenka, nijedan, u pravu ste. Koji grad je 2022. postao prvi domaćin letnjih i zimskih olimpijskih igara? To je vratno Tokio. Paris. Paris. Pa to je sad, kao, to je sad bilo. Ja sam sad pod stresom, da. Vi ne morate više biti, pošto je Peking tačan odgovor. Vi ste rekli Moskva, je li tako? Da, lupio sam. Da, a pa, dobro. Hvala. Iskreno. I po kom ostrvu se zove rov? Marijanski. Taman smo svi naučili marijanski, nije, ovo je po Portoriku, portorikanski rov. Marijanski je u Tihom. Da. Dobro. Za 4 tačna odgovora, da vidimo šta se nalazi ispod. 25.000 dinara. Tražili ste, dobili ste, hteli ste igru i zabavu, dobili smo je odmah na početku ja u ovom drugom. Li. Šta ćemo sad da radimo, Milutine? To neka bude, kesera, kesera. Alo, vreme ide sad. Eurotunnel spaja koje dve države? Francusku i Englesku. U kojoj današnjoj državi je rođen Amerigo Vespucci? Italija. Kako se zove lik Tanje Bošković iz Balkan Ekspresa? Dalje. Silicijum je metal, metaloid ili ne metal? Ne metal. Dan žena slavi se u martu. U kojem mesecu se obeležava Međunarodni dan muškaraca? Ni u jednom. S koliko nula se piše 1 milion? Sa 6. Veliki
Velika Britanija i Francuska spaja Evrotunnel. Tačan odgovor, slobodno. Italija, tačan odgovor, polje napred. Šest, nula u milionu. To bi bilo to i dužan sam tačan odgovor. Lik Tanja Bošković iz Balkan Ekspresa Lili. Silicijum je metaloid i imate dan muškarac, to je 19. novembar, Movembar se zove. Nisam obavešten. Niste obavešteni, ma to je vrlo bitan datum. Nešto s brkovima, sad ne bih da ulazim u to, nisam nija baš toliko obavešten. Ja sam u prošlom životu bio žena, tako da... Aha, da, upravo ste. Da vidimo šta se nalazi ispod za tri tačna odgovora. Od Žakline ste se spasili 10.000 dinara, a od Mihajla vidjet ćemo u narodnoj rundi. Hoćemo sad malo tamo gdje nije toliko dobro svetlo. Vreme ide sad. Dan Republike Jugoslavije obeležavao se kog datuma? 29. novembra. Kom od dva osnovna dela Biblije pripada Tora, starom ili novom zavetu? Starom. Na kom kontinentu se nalazilo antičko kraljevstvo Kuš? Aziji. Naziv koje temperaturne skale je ujedno ime parfema kompanije Dior? Dalje. Koji slavni futbaler je izjavio? Dosta novca sam potrošio na alkohol, žene i brza kola, ostatak sam spiskao. Dalje. Pravo ime i prezime Spajdermena? Dalje. Ovo su bre baš onako muška pitanja. Peter Parker je pravo ime Spajdermena, naravno znaju svi muškarci. Vi imate dva tačna. 29. novembra se obeležavao Dan Republike Jugoslavije i starom zavetu pripada Tora. Antičko kraljevstvo Kuš na afričkom kontinentu. Naziv temperaturne skale Fahrenheit, po onom starom Diorovom parfemu od pre, mislim, 40 godina. I George Best je ovaj futbaler, ali to znamo da ne znam, da ništa ne znam. Za dva tačna, da vidimo šta se nalazi ispod Žaklina. Ovo polje napred! Hvala. Možda je ipak dan žena. Možda. A ovo polje kaže šta? 50.000 dinara. Daleko vam je, Mihajlo, ali možemo da vežbamo. 6 od 6, na primjer. Da pokušam. Ajmo. Ponovo, 30 sekundi, 6 novih pitanja. I vreme ide sad. Dopunite stihove Party Breakersa. Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Mi smo jedna velika... Hipnotisana gomila. Koja država se spori s Rusijom oko Kurilskih ostrava? Japan. Kog novembra 1918. oslobođen Beograd u Prvom svetskom ratu? Dalje. Po kom delu Milana nosi ime stadion poznati kao Giuseppe Meazza? San Siro. Koji narod je izgradio grad Petru u Jordanu? Dalje. Koliko ima crnih polja na šahovskoj tabli? 32. Četiri tačna! Hipnotisana gomila, Japan, San Siro i 32. 1. novembra 1918. oslobođen Beograd u Prvom svetskom ratu i na Batejci su izgradili Petru u Jordanu. Niste bili. Pa možda ću tići. Pa možda ću tići. Možda. Eto, ja vam želim da odete. Da vidimo šta se nalazi za četiri tačna. E, vidjet ćemo sad kakva imamo putovanja. Električni trotinet. A, možete. Do Petre. Ne preporučujem. Bez zaštitne opreme. Mihajlo, evo nam situacije. Pet tačnih i možemo Milutina poslati kući da lepi sličice u album. A i ne moramo, zabavanje. Ne moramo. Ostavite ga. Ne moramo. Ostavite ga. Vreme ide sad! Koliko ćelija ima paramecijum? Jednu. Koje su porodice u čuvenoj TV seriji Prve komšije Flandersi? Simpsonovi. Koje godine su i Bugarska i Rumunija igrale četvrt finale svetskog prvenstva u futbolu? Dalje. Imenom kog bivšeg šampiona sveta u šahu u novosadskom žargonu zovemo druga ili poznanika? Gari. Potemkinove stepenice simbol su kog grada? Odesa. Dopunite francuski nacionalni moto sloboda, jednakost... I sloboda. Znam na francuskom. Liberté, fraternité... Bratstvo. Egalite. Jednakost, bratstvo, jedinstvo. Jednakost, bratstvo i sloboda. A šta vama fali? Bratstvo. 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 Evo stiže Milutine, ne brinite. Ja njemu prasicu, on meni glumicu. Jel bi to bilo fraternité? Izgrlit ćete se posle, jer vas je bratstvo ispaslo da ne ispadnite.
tako, Milutine. Da, bratski, da. Mihajlo i Milutine, MM. Da, zahvalit ćete se. Paramecium, jednu ćeliju, tačan odgovor. Simpsonovi, Flandersi, tačan odgovor. Gari, Kasparov, tačan odgovor. Još jedno polje napred. Potemkin, Odesa, Stepenice, tačan odgovor. I koje godine su i Bugarska i Rumunija igrale četvrt finale svetskog prvenstva u futbolu? 98. E pa nije, 94. bi bio tačan odgovor. Ajde sad vidimo, izgrlite se, zahvalite se za fraternite. Falilo. I tu ćemo stati da vidimo šta krije ovo žuto polje na koje ste stali vi, Mihajlo. Kartica kaže 25.000 dinara. Samo vi niste sa nama. Jedno što je. Šta ću, Milutine? Nisam druželjubiv. Pa, pošto koleginica traži muža. Imam dva brata. Imate, ja razpovijem da vam kažem da ste oženjeni. Ali ja imam dva brata da nadođišem da mi bude snajg. A hoćete da dižete za vratom? To hoćete mi kažete? No, najn. Samo jedan, dva. Jedan, dva. A šta ćemo onda sa bratom Mihajlom? Pobrati Mihajlo će da me pusti, a pobedit će Nikolaj. A da pobedi. E, pa sve smo se dogovorili, Niđo, sad ćemo, e, super. Dogovor je fantastičan. Dogovor kuću gradi. Tako je, Žaklina, dogovorili smo se sve. Vi tu, onda tu, da je sve to, ove dva brata i Mihajlo. Ne znam da li se žena slaže. Se žena slaže s ovim našim dogovorom? Da Nikola pobedi, u redu je, možemo. Ajmo, Milutine, onda 30 sekundi. Sve odobreno, 6 pitanja. Vreme ide sad. Chandler Bing je lik iz koje humorističke TV serije? Prijatelj. Adrenalin se najvećim delom stvara u štitnoj, grudnoj ili nadbubrežnoj žlezdi? Štitnoj. U kom gradu se nalazi dvorana Madison Square Garden? Žnjo. U kom šumadijskom gradu se održava manifestacija Mermer i Zvuci? Žnjo. Po akademskom zvanju doktor nauka, Dexter Holland je frontman kog poznatog punk rock benda? Čivot. Koji narod proslavlja praznik Hanuku? Dalje. Jevreji. New York, Jevreji i tako dalje. Da, pa bilo bi. Bilo bi za izbacivanje. A snajka, gde se snajka izbacila? Ali vi ste ispali, gentlemen, pravi, jedan tačan prijatelj i friend, Chandler Bing. Dovedite brata Mihajla u nezgodnu situaciju. Adrenalin se najvećim delom stvara u... Pa mislim u pankres. U nadbubrežnoj, da. U Njorku to biste znali. U kom šumadijskom gradu se održava manifestacija Mermer i Zvuci? Aranđelovcu. Aranđelovcu, i to bi bilo tačno. I ovaj doktor nauka, Dexter Holland. To nisam ni slušao. Offspring. A Jevreji bi bilo, da, proslavlja. Nisam teo da se prebrojim, možda bi bilo izbacivanje zbog toga. Ja se nadam da će Žaklina otići da izabere među dva vrata. Meni se nova porodica sasvim dopada. E pa divno, drago mi je. Da vidimo šta, da vidimo mi kakvim kapitalom raspolaže. Imunitet. Ova porodica, 50.000 dinara. Za svaki. Biće to još bolje, 85.000 dinara. I trubači su srećni. Vaš miraz, morat ćemo miraz da povećamo sada. Morat ćemo, da. Morate nešto u kuću da donesete. Slažem se. Vreme ide sad. Može. Koji folk pevač imao hit Ovo je moja kuća, živeo sam tu? Marinko Rokvić. Kako se zove ljubav Evgenija Onjegina iz čuvenog Puškinog dana? Koji fudbalski sudija je s Lazom Ristovskim reklamirao MB pivo? Dalje. U kom Scorsese u ovom filmu De Niro pred ogledalom izgovara u rečenicu You talking to me? Kom. Kako se naziva petodnevni jesenji festival svetlosti u hinduizmu? Dalje. Koji je najmanji prost broj? Jedan. Najmanji prost broj je dva. I vi imate dva tačna odgovora. Marinko Rokvić i Tatjana Larina. Lazar Istovski, s kim je reklamirao MB pivo? Možda. Kolina, tako je, Kolina. Petodnevni jesenji festival svetlosti u hinduizmu. Divali, u redu. Ali You Talking to Me? Taksi driver. Taksista, nikum, taksista je. A da vidimo šta toks ova naša kartica ispod vas. Kaže 200.000 dinara! I sad mi kaže... Uvrati nećeš, je ti ili ja. Sad vi, Milutine, možete. Are you talking to me, Mihajlo? Are you talking to me? Bravo, Žaklina. Sad je veliki menaz.
Mi se ovde orodismo, zakazali smo svadbu, nismo samo izabrali brata, pozvani ste, i sad su oni mene poslali da vidim šta vi radite, evo, poklon, kako ste. Evo, poklone, trotine, ti mogu da... A, da možete na svadbu da dođe. Da dođe, pa da, i da od kuma, od kuma Nikole, električni trotinet. Da. Spremni? Spremni. Vreme ide sad. Iz koje američke savezne države je NBA tim Denver Nuggetsi? Colorado. Hurem je bila omiljena žena kog turskog sultana? Suleman Veličanstveni. Kako glasi prevod latinske izreke homo homini lupus est? Čovek je čoveku vuk. Koliko ima plemenitih gasova koji se javljaju u prirodi? Dalje. Koja humoristička emisija je poznata po rečenici, a sada nešto potpuno drugačije? Monty Pythonovci. Koja boja dominira na novčanici od 50 srpskih dinara? Ljubičasta. A šta komo ovo nije znao? Gasove. Gasove. I ja sam slab s gasovima. Jeste vi dobri s gasovima? Mihajlo, vas se uzdam za gasove. Ne znam. Plemenite. Plemenite. Šest ih ima. Da vam kažem, helijum, da znate za sledeći put kad nam dođete. Helijum, neon, argon, kripton, ksenon i radon. Još nešto se nauči. Ostalo tačno! Pet od šest, kume! Bravo! Da vidimo, šta kaže kartica? 10.000 dinara. Dobro, polako. Dinar po dinar. Pogač. Čak ti imamo problem sad ovde rodbinski. Rodbinski, da. Da ćemo da radimo. Mihajlo? Ne sam dva, ne sam šest. Možete celu familiju da izbacite iz kviza. Ajde malo da raščistimo. Vreme kreće sad. Koji italijanski grad predstavlja slovo T u akronimu Fiat? Torino. Koje službeno pismo je i u Bugarskoj i u Mongoliji? Ćirilica. Koji lik iz pera Duška Kovačević je bio član biblioteke i obožavao TV seriju o Đorđu? Radon III. U kojoj državi u 20. veku se odigrala kulturna revolucija? Češkoj. Koji veliki kolumbijski grad nosi isto ime kao i boginja u hinduizmu? Bogota. Dijaliza je medicinski postupak kojim se zamenjuje funkcija kog organa? Bubrega. Mislim da smo okej. Mislim da smo okej. Kakva je ovo taktika, gospođo? Gospođo Vitezović, kakva je ovo taktika? Bubrek, tačan odgovor. Polje nakon. Radovan III, polje napred. Lepo, pozdravite se s bratom Jarići. Rilica, tačan odgovor. I Torino je tačan odgovor. Kulturna... Kina. Aha, Milutin mi je ubija. Suspens sam htela da napravim, ali nema veze, ima Milutina za to. Kina je tačan odgovor, ne Češka. I veliki kolumbijski grad koji nosi isto ime kao i boginja u hinduizmu, Kali. Nisam čuo, ali dobro. Ne znam kakva je ovo bila taktika, šta ste s ovim postigli, gde će vas to odvesti, ali da vidimo šta dobijate. Mihajlo igra Čista srca, da vidimo da li će se isplatiti 100.000 dinara. Milutine, budite dobri. Pa sad sam razgovarao, anđeo na ovom ramenu kaže budi dobar, a đavo kaže 200.000 je 200.000. I ovo dobro srce, Mihajlovo. Vreme ide sad. Koliko igrača učestvuje u jednoj partiji bridža? Četiri. Kako se zove treći završni tom romana Gospodar prstenova? Dve kule. Iz kog je filma rečenica? Đura će ti oprostiti što te tukao. Balkanski špijun. Po kom insektu se zove jedna bokserska kategorija u olimpijskim igrama? Neutralno tokom Drugog svetskog rata, Portugalija je tada bila pod vlašću kog političara? Augustina Buzi. Koliko je 13 na kvadrat? Ne znam. Mislim da sam ispao dobar. I jeste! Četiri! Balkanski špijun i muva! Tri tačna! Opustite se, dobro je. Hvala. Za porodični album. Pa ovo je baš divno. Ću da vam samo kažem ove tačne odgovore. Treći završni tom romana Gospodina Prstenova, možda smo mi gledali, dve kule bi u poslednji? Nije, povrata kralja, izvinite Mihajlo, jeste, u pravu ste. Salazara ovaj u Portugaliji, što niste mogli da se setite, i 169, 13 na kvadrat, ali
kako god, fantastično. Nisam mogu da setim. Da vidimo šta se nalazi ispod. Evo, Žaklina se smeje. Igračke, lepo. Žaklina? Spremna. Bar malo da se udaljemo. Spremni? Možda. Vreme ide sad. Rođeni Nišlija, Aleksandar Aki Rahimovski. Bio je pevač kog za... Parni Valjak. U kom okeanu se nalazi ostrovska država sa Otome i Principe? Atlantskom. Koji četvoroslovni germanizam na slovo P označava poljoprivrednika? Power. Koje lično ime dele srpski košarkaši? Dobrić, Kuzmić i Jaramaz? Dalj. Francuski književnik André Breton napisao je manifest kog umetničkog pokreta? Futurizma. Ime kog pionira socijalizma je u Srbiji nosio Beogradski trg Slavija? Biste znali? Dimitrije Tucović. Pa su ga... Dimitrije Tucović, da. Izmestili. Dobro, setili biste se. Kao ja. Setila bih se. Zajedno 45. Setila bih se, prolazila sam to, da. Ali Žaklina, nećete verovati. Tri tačna! Parni Valjak, Atlantski okean i Paor! Morali smo da vas razdvojimo na trenutak. Ostali smo dužni. Košarkaši Dobrić, Kuzmić i Jaramaz Ognjen. I francuski književnik André Breton nije futurizam, nego nadrealizam. Manifest. Da vidimo, za tri tačna dobijate šta? Oh. Imunitet. Ništa ne olakšavate večeras, ali je veoma zabavno. Jeste, da, da. Evo me. Šta ima kod vas? Evo, sanio sam sve ovde. Ne možete nikom ništa. Ali mogu da se približim. A možete da dođete, da. Sa nama da se družite. 30 sekundi, 6 pitanja, vreme ide sad. Kog datuma se održava tradicionalni novogodišnji bečki koncert? 1. januar. Car Top i Car Zvono su znamenitosti kog ruskog grada? Moskva. Charlie Watts je bio bubnjar kog benda? Rolling Stones. Po kojoj sintetičkoj tkanini biljnog porekla je bila nazvana fabrika u Loznici? Viskoza. Kako se u snukeru na slovo B naziva zbir poena iz jedne posete stolu? Dalje. Koje žensko ime ide uz Andri u naslovu domaće humorističke TV serije? Anđelka. Vi da ne bi bilo savršeno, vi jedan kao... Ostavim, da. Ma da ne znaš. Zbir poena je ove, poseta stolu, ovo nešto break. Ostalo tačno! 1. januar, Moskva, Rolling Stones, Viskoza i Andrija i Anđelka. I evo nas, svi smo tu da vidimo šta dobijete, Nikola. Pa bilo tamo malo dosadno, stvarno je bio red da dođete, da. Oni su zbili 100.000 dinara. I da napravimo mali presek pre nego što krenemo u novu rundu. Dakle, za sada Nikola ima 210.000 dinara i električni trotinet koji će dati možda kao poklon na svadbi od kuma. I dve runde vas dela je da završite večerašnju epizodu. Mihajlo ima 155.000 dinara, Milutin ima 85.000 dinara i igračke, samo zato jer se sve vreme bavi prvodadžisanjem, a na prvodadžisanju odgovara Žaklina koja ima 250.000 dinara za miraz. E, sad će biti zanimljivo. Mihajlo, nikako ne smete da date pet tačnih odgovora, to znate. Da, znam. Ali nemojte dati ni jedan. Može? Sve smo se dogovorili. Vreme ide sad! Koja srpska opština ima registarske oznake TT? Nadalje. Kako se na slovo M zovu ćelije od kojih mogu nastati? Matične. Zastava Jamajke ima dijagonalni krst u kojoj boji? Crvene. Film Srđana Karanovića s Martom Keller u glavnoj ulozi zove se po kom društvenom fenomenu? Dalje. U kom veku je osnovana Srpska akademija nauka i umetnosti? 19. Koji holandski fudbalski klub osim Ajaksa i Feyenoorda je bio prvak Evrope? Dalje. Su dva. Su dva. Su dva. Nisam siguran, Jamajka je crno. Crno, ali nema veze. Gledaj. Koja srpska opština ima registarske oznake TT? Tutin. Tako je, kume. Zastava Jamajke ima dijagonalni krst u kojoj boji? Crnoj. Žutoj. Žutoj. Ni crnoj, ni crvenoj. Žutoj. Film Srđana Karanovića s Martom Keller u glavnoj ulozi zove se po kom društvenom fenomenu? Virgina. Koji holandski fudbalski klub osim Ajaxa i sve? PSV Eindhoven. I to bi bilo tačno. Ali na pitanje, ovo jedno niste ni čuli,
U kom veku je osnovana Srpska akademija nauka i umetnosti? U 19. 19. novembra, to je tačan odgovor. I Milutine. Doviđenja. 19. novembra je i dan muškaraca. I zato što ste spašeni, jer je tačno i matične ćelije. Tako da će Mihajlo da vas preskoči. Verovali ne, 19. novembra, koje godine, izvinite, 1841. osnovana SANU. Zbunili ste se skroz nema vas. Ja sam razmišljao o Petru Božoviću, kume, oprosti. Dobro, igrala sam na to da me Mihajlo nije saslušao pitanje, pa rekao možda kao nismo registrali da je tačno. Da vidimo, za dva tačna i spasavanje kuma, brata, televizor. Pobratimo. Sad je red na vas. Kako ćete vi da se odužite? Četiri ni slučajno. Četiri slučajno, pa... Pošto propado ste onda... Tri po tri. Zajedno sa Žaklinom. Tri, može tri. Može dva, može tri, može pet. Vreme ide sad. Isuzu i Subaru su marke automobila iz koje države? Južna Koreja. Koji vojvoda iz Prvog svetskog rata je rođen u selu Kumodraž kraj Beograda? Stepa Stepanović. Koja reč od tri slova opisuje sliku s promenljivim duhovitim tekstom koja se deli preko interneta? Dalje. Koje ime nosi centralni stadion teniskog kompleksa na Roland Garrosu? Filip Chatrier. Bela i Gaston su likovi iz kog Disneyvog filma po bajci Gabriele Suzan de Villeneuve? Dalje. Koji orientalni... Daj Bože da je dva. Isuzu i Subaru iz Japana. Su iz Koreje. Stativa. Bela i Gaston, likovi iz kog Disneyvog filma po bajci Gabriele Suzan de Villeneuve? 101 dalmatinac. Možda da sam rekla Bela i Gaston. Lepotice iz Ver. Lepotice iz Ver, da, to bi bilo to. Reč o tri slova koja opisuje sliku s promenljivim duhovitim tekstom koja se deli preko interneta. Mema. Mim. Ne bih mogu se setiti. Sad ovako ja kao. I dole piše kontinent. Mim. Ali, centralni stadion teniskog kompleksa na Roland Garrosu jeste Filip Chatrier i, nažalost, ničiju, jer je tačno i Stepa Stepanović, dva tačna, niko ne ispada. Nažalost, samo gledalac. Da. Počistit će to Nikola, pa ćemo mi idemo da se družimo. Dva tačna. Da vidimo šta dobije, više nije tako zabavno. Da vidimo šta se nalazi ispod. 50.000 dinara. Neće od snajke da se odvajaju. I sada, Žaklina, nemate više imunitet. Od Nikole ste sigurni, nemate šta da izgubite. Možemo sada da odgovaramo zabavno. Šest pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad. Likovi iz kog filma su Papi, Simke, Drug Čabor i Bunjuel? Dalje. Šta se meri Ninberškim jajetom? Dalje. Marka i Jas, najpoznatiji su sportski listovi koje države? Poljski. Koliko ima zvezda na zastavi Novog Zelanda? 12. Koji Amerikanac je napisao romane Rakova obratnica i Jarčeva obratnica? Dalje. Koja slavna modna kuća ima na logu glavu mitskog bića Meduze? Dalje. Šta bi? Šta bi, Žak? Ne bih ja da se odvajam. Neće da se odvajate? Da. A morat ćemo da završimo... Izvinite, ali morat ćemo da završimo jednom emisiju. Likovi iz kog filma su Papi, Simke, Drug Čabor i Bunjuel? Nacionalna klasa. Ajmo familijarno da odgovaramo. Šta se meri Ninberškim jajetom? Nemam pojma. Ali Artur Miller i Rakova... Vreme, verovali ne. Stari model džepnog časovnika, da. Tako kažu. Marka Jas nije Poljska, nego? Španija. Španija. Zvezda na zastavi Novog Zelanda ima... Četiri. Ko to priča? Ja. Aha, kum. Četiri, Amerikanac koji je napisao romane... Arthur Miller ili Henry Miller. Henry Miller bi bilo tačno, a modna kuća koja ima na logu, u glavu.
Versace, da. Meduze. Versace, tako je. Ništa, Žaklina, ostajete tu sa svojim mirazom. Vraćam se ja da vidimo, Niđo, šta ćemo s ovim, pa, ćemo s ovim malo, ljudima. Malo taktički. Ajmo onda. Vreme ide sad. Vode kog mora zapljuskuju Sinajsko poluostrovo? Mediteran. Sledbenici kog filozofa su bili peripatetici? Dalje. Celijakija je netolerancija na koji kompozitni protein? Gluten. Iz kog je italijanskog grada košarkaški klub koji se dugo zvao Scavolini? Pezaro. Koji fakultet je studirao Rodion Raskolnikov, glavni lik romana Zločin i kazna? Pravo. Koji dan u nedelji u naslovu hitova Džera Madanovskog i Marija Šerifović? Nedelji. Vi ste, ako kažete tiho, da se ne računa da je tačan odgovor? Pa ne znam. Pa kaže se dalje. Nedelja, tačan odgovor, polje napred. Pravni fakultet studirao Raskolnikov, tačan odgovor. Celijakija, gluten, tačan odgovor. I iz kog grada je košarkaški klub koji se dugo zvao Scavolini? Iz Pezara, tačan odgovor. Sledbenici kog filozofa su bili peripatetici? Ne znam. Aristotela. Aristotela. Vode kog mora zapljuskuju Sinajsko poluostrovo? Ili crveno, ili Mediteran. Ja sam rekao Mediteran. Tačan odgovor je Mediteransko. I to je još jedan tačan odgovor i nažalost, Mihajlo, izbačeni ste iz igre. Divni ste bili, hvala vam mnogo. I sada 155.000 dinara od Mihajla i televizor prelaze kod vas, Nikola. I imate ukupno 365.000 dinara, električni trotinet i televizor. I to nije sve. Sada vidimo što da je. Da vidimo. I 10 kila čokolade. Milutine. I 10 kila čokolade je uzem. Pa dobro, čovjek je zaslužio. Da započnem biznis. Milutine, šta ćemo sad? Pa ništa. Ja snala, ja begam. A ove, snala, ja begam. A, možda Nikola pokloni televizor, svadbu i tako. Vidjet ćemo, ne. Od kuma televizor. Dobro, ali ne brinite, da stanete tu, neće dobiti, pošto završava ceo krug sve što ste vi do sada osvojili, tako, ali ajde da damo sada znanju na volju. Ajmo, ajmo na volju, može. Vreme ide sad. Kako na srpski jezik prevodimo latinski izraz vis major? Dalje. Rumen Radev je 2021. drugi put izabran za predsednika koje države? Bugarske. Koji američki muzičar je snimio hit Purpurna kiša? Prince. Koji pratilac strip junaka komandanta Marka ima uzrečicu Tako mi čukun dede vrača? Žalosna sova. Koja geološka era počinje periodom Kambrijuma, završava se periodom Perma? Dalje. Perkelt je vrsta paprikaša, torti ili salate? Paprikaš. I konačno je Milutin, Milutin. Četiri tačna, Bugarska, Prince, žalosna sova i paprikaš. Vis major, viša sila. I geološka era koja počinje Kambrijum, završava se periodom Perma, Paleozoik, ali dobro je, četiri tačna odgovora. I da vidimo šta dobijete. Kartica ispod imunitet. Vas. Imunitet kaže 25.000 dinara. I sad je zanimljivo da vidimo šta će naša Žak Snajka da uradi. Vreme ide sad. Da li je morski krastavac biljka ili životinja? Dalje. Koja država je premestila svoju prestonicu iz Lagosa u Abudžu? Nigerija. Haber-Boschovim procesom industrijski se dobija koje jedinjenje s formulom NaH3? Dalje. Kom ruskom caru je Modest Musorgski posvetio operu? Dalje. Moderni petoboj sastoji se od jahanja, streljaštva, trčanja, plivanja i koje još discipline? Dalje. Kako se zove lik Nikole Koje u filmu Mi nismo anđeli? Dalje. Mislim da ste stvarno dobili jednog člana familije, jer samo jedan tačan, Nigerija! Bravo!
Morski krastavac, biljka ili životinja? Životinja. Životinja. Haber Boschin procesom industrije NH3 je? NH3, natrijum klorid. Amonijek. Aha. Kom ruskom caru je Modest Mussorgski posvetio operu? Boris Godunov. Borisu Godunovu, uh-huh. Tako je. Moderni petoboj sastoji se od jahanja i mačevanja. I lik Nikole koji je u filmu Mi nismo anđeli. Nikola. Nisam ti ja majka. Za jedan tačan da vidimo šta dobije Žaklina. Novih 250 beše. Bolje neće. Spa centar. Pred svadbu. I kume. Da? Ako se sad ne budeš udala, nikad... Svarno, Žaklina, sve sad vremena potroši smo ovde na prvo dadis. Niđo, spremni? Spremni. Čeka vas, 365.000 dinara, električne četvrtine, televizor, 10 kila čokolade za klince koje vas pitavate i poslednje runde, ali tome ćemo nešto kasnije. Da. Vreme ide sad! Koja je rođena Meksikanka, bila plesačica Santanico Pandemonium u filmu Od sumraka do svitanja? Dalje. U kom veku je podignuta crkva Svetog Đorđa na Oplencu? 19. U kojoj profesiji su se proslavili Veljko Guberina i Fila Filota? Advokatura. Koja dva kanadska grada su ugostila zimske olimpijske igre? Calgary. Iz koje afričke države dolazi književni Nobelovac Abdulrezak Gurna? Dalje. Kako se zove Donji dom Nemačkog? Šta uradi smo oboje? Igramo još. Bi se znali Donji dom Nemačkog parlamenta? Bundestag. O, Santanico Pandemonium je služilo da vas buni, a to je... Selma Hayek. To bi bio tačan odgovor. Crkva Svetog Đorđa na Oplencu. 20. veku. Dva kanadska grada, rekli se samo jedan. Calgary. I... Montreal. Vancouver. Afrička država književnik Nobelovac Abdulrezak Gurna, to sam ja, izvinite, baš loše pročitala. Jer ste znali, iz Tanzanije. Baš sam ko namer. Ali tačno, advokatura, Veljko Guberina i to Fila. Izvinite. Ništa. Samo odugovlač. Evo do... 5000. Da zaokružimo. Opet po 5. 370.000 dinara. Ajmo. Ajmo. Lutine. Sad 5 od 6. 6 od 6. Vreme ide sad. U tesnoj koži Pantić ostaje bez 13-ice na sportskoj prognozi zbog stativa u kom gradu? U Tuzli. U kojoj državi se nalaze pećine s praistorijskim crtežima Šove i Lasko? U Španiji. Koji bend je snimio hitove Balkan, Jablan i Gracija? Azra. Koji glavni grad je posle Drugog svetskog rata poput Berlina bio podeljen na 4 okupacione zone? Beč. Ko je bio predsednik Republike Srbije od 1997. do 2002. godine? Milutinović. Šijacu, alkoholno piće, rasa psa ili vrsta masaža? Šijacu, masaža! Danas te. I ovo bi bilo 5 od 6, ali nismo stigli da odgovorimo na poslednje pitanje za masažu, tako da je 4 tačna! Tuzla, Azra, Bek i Milan. Milutinović, pećine s Šove Lasku Francuskoj. Da vidimo. Sad, dovoljno da pročitam loše sva pitanja. Da. Dobijate 2 polja napred! Ajmo! Jupiter mi je osvoj kući. Da vidimo. Ispod se nalazi. Duplira vam se osvojen iznos. Bravo, Milutine. Žaklina, 250.000 dinara, spa centar. I ajmo, vreme ide sad. Graubünden je najveći, a Baselgrad najmanji kanton koje države? Belgija. U kom gradu se nalazi Vladičanski dvor eparhije Banatske? Dalje. Koje proizvode od drveta izrađuje zanatlija Pinter? Dalje. Koji glumac se krije iza lika gospođe Doubtfire? Robin Williams. U kom veku se u Engleskoj dogodila slavna revolucija? 18. U poznatom citatu koja organizacija sve dozna? Poznata. 2 tačna! Robin Williams, Doubtfire i OZNA sve dozna. Graubünden i Basel, Švajcarska, nije Belgija. Vladičanski dvor eparhije Banatski u Vršcu se nalazi. Pinter proizvodi Burad.
ture bure valja, ture bure gura, i slavna revolucija u 17. veku. Za dva tačna da vidimo šta dobija Žaklina, naša Žak... Tablet! Kako, Milutine, kako da sad čitamo ova pitanja? Kao da ih prvi put vidim. Hm? Mislim da će biti u redu kako god da pročitam. Vreme ide za pobedu sad! Sa kog kontinenta potiče Ćurka? Američkog. Koji instrument svira Jovan Maljoković u Balkan Salsa bendu? Saksofon. Kako se na T zove kačkavalj koji su prvi napravili pripadnici istoimenog monaškog reda, po kom nemačkom predsjedniku se zvao Zeppelin koji je eksplodirao pri sletanju 1937. Dopunite naslov filma Woody Allena, sve što ste od uvek hteli da znate o seksu, ali... Ali niste smeli da pitate. Na kom jeziku arrivederci znači doviđenja? Italijansko. I to bi bilo arrivederci familio, jer je Nikola pobedio! Ide u finalnu rundu, bravo! 5-6! Divni ste bili, Žaklina, vidimo se na svadbi. Vidimo se na svadbi, mogu ja da kumujem, a mi se vidimo u finalnoj rundi posle reklama. I evo nas u finalnoj rundi. Nikola Lazarević s plave pozicije uspeo je da eliminiše čitavu familiju i da dođe do ove poslednje runde. Uspeli ste ovaj put da ne budete pojedeni. Svaka čast. Hvala. I sad imate šansu da čitav osvojen iznos, a to je 370.000 dinara i još svašta nešto što ste usput osvojili, odnesete kući. Ali od toga vas deli poslednja runda. Imaćete ponovo 6 pitanja, 30 sekundi, ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika. A sad ćemo vidjeti i koliko vrede tačni odgovori. 2, 10, 3, 25 i sve tako do 6 tačnih odgovora, što bi bilo 200.000 dinara. Publika određuje, glasa i ukoliko publika proceni, na primjer, da ste fenomenalni i da možete da date svih 6 tačnih odgovora za 200.000 dinara, vi uspete u tome, publika deli 200.000 dinara, vi nosite čitav iznos kući. Ukoliko odgovorite, na primjer, na 5 tačnih umjesto 6, 200.000 dinara se oduzima od vaše cifre. Ali imate 10 kg čokolade. Da, to. Sve jasno? Sve jasno. Ja molim publiku da glasa. Publika je glasala. Imate li neki predosećaj kako bi mogla pa, da glasa? Pa, nešto posebno, možda tri samo što biste, ili četiri. Tri ili četiri. Pa, ostavili ste fantastičan utisak, moram vam reći. Hvala. Ali da ne bismo dužili da stignemo na svadbu, 65% publike reklo 4 tačna za 50.000 dinara. Šta je to za vas? Ništa. Ništa. Za kraj, 6 pitanja, 30 sekundi. Vreme ide sad. Kako se na slovo A naziva fajl koji se spajalicom pridružuje elektronskoj pošti? Dalje. U kom gradu je Kaba sveto mesto muslimana? Saudijska Arabija. Svetski rekord kog Ukrajinca je nakon 20 godina oborio francuski skakač s motkom Renault Lavillenie? Sergej Buk. Kako se u politici Sjedinjenih Država zove osoba koja je pandan ministru spoljnih poslova? Državni sekretar. Kako se na slovo R naziva kritička ocena književnog ili naučnog dela? Tako. Kako se skraćeno zove... Nema veze! 320.000 dinara ipak ide vama. Nažalost, publici ništa, ali drago mi je da ste se vratili i da ste osvojili novac i pozdravite mališane i nek uživaju s vama zajedno u čokoladi. Čekamo tu mini fabriku. Dragi gledalci, bilo je ovo sve. Naravno, prijavite se za našu novu sezonu kviza. Stigne ako znaš! Utisak je sjajan. Da mi se ne sviđa, ne bih opet dolazio, ne bih opet konkurisao. Svima preporučujem da se prijave za ovaj kviz, veoma zanimljivo. Pobednik, onako kako je predstavljen, on je tako u velikom stilu i završio ovaj kviz, zaista svaka čast. Bilo mi je super, bilo je veoma zabavno. Eto, odlazim bogatiji za još jednu familiju, tako da, kom kvizu to može? Utisci su odlični, kviz fenomenalan, druženje, takmičari. Da me neko pitao ko da sam ja režirao celu ovu predstavu, tako da mislim da je sve bilo fenomenalno. Pobednik potpuno zasluženo. Meni je u principu najvažnije da sam ja pokazao svoje znanje. To je to. A količina novca koliko god je, ja sam zadovoljan.